Pet Shop Luna M nastavlja brigu o kućnim ljubimcima. Ovoga puta ljudi koji se nalaze iza imena Luna M osmislili su još jedan način da se život životinja unapredi. U saradnji sa Udruženjem ljubitelja životinja i prirode zelene šape, nesebična ljubav prema životinjama pokazuje se na razne načine. Ljubav, briga, prijateljstvo, udomljavanje. I tu negde počinje i naša priča. Ja bi se osvrnuo upravo na to, jer kada pričamo o udomljavanju, mi imamo tri udomljena psa, od kojih je najstariji 19 godina, zatim imamo makija koji je udomljen upravo preko zelenih šapa 2015. i imamo liliku koja je dve godine usvojena iz Azijela. Tako da u tom smislu mi podržavamo zaista ove ovaj, i te vrednosti, podržavamo udruženja i od samog starta doniramo udruženju Zaglene šape ovaj, u vidu hrane, lekova od, od avgusta, od samog otvaranja. Naša misija je u stvari da pomognemo vlasnicima i ljubimcima da dobiju najbolju negu. Kada pričamo o ljubimcima, to nisu samo ljubimci koji su vlasnički psi, to su i ljubimci koji su napušteni, to su ljubimci koji trebaju da nađu svoj, svoj dom i svoju sreću. A to dodajemo još jedan vrlo važan aspekt, a to je stručnost i to jeste jedna od naših vrednosti i ovo je šop u kojem ljudi mogu da dobiju savet u vezi ishrane, u vezi lekova, u vezi optimizacije svojih troškova i sve je to nekako e, svedeno na to da bude upravo napravljeno za ljubimca koji dođe ovde u radnju. Sandra kao vlasnik ove radnje je napravila jedan kompletan krug, ja bih rekao jer je radila malu praksu, veliku praksu, pored toga što je veterinar, ona je radila i u pećopovima i prode i hrane i lekova. I kada sve to spojite negde zajedno, onda vam je jasno da... Mi zaista želimo pre svega da se pozicioniramo kao u životu, da ljudi slični nama sa sličnim vrednostima dođu u ovu radnju i zato i jeste naš slogan Prijatelji za uvek. Što se tiče socijalno odgovorne i dru, društveno odgovornih akcija, ovo je nešto prvo što radimo ove godine i jako nam je drago da, da smo sad u stanju i da imamo već dovoljan broj kupaca koji nas ne prepoznaju po našim vrednostima i za koje verujemo da će se zaista pridružiti ovoj akciji. Osim naših kupaca mi pozivamo i sve ljude dobre volje koji nemaju ljubimce da dođu i da doniraju. I ako dođu i doniraju jer imaju slične vrednosti kao i mi istu brigu, mi ćemo svakako na tu donaciju dodati tih 5%. Ovaj pet shop nama pomaže već e, izvesno vreme. E, ovde možete da ostavite donacije kao građani, da ostavite hranu, da ostavite koji dinar u našoj kasici, a ova akcija u januaru je organizovana tako da će 5% od svake kupovine kupca ići za zelene šape. Tako da smo veoma zahvalni i srećni što, što je njihova ideja eto, došla do toga da to ispratimo i na ovaj način. Udruženje Zelene šape brine o otprilike 140 životinja. Tu u pitanju su pa, psi i mačke, prvenstveno, i oni su na različitim lokacijama u gradu i van grada i naši volonteri svakodnevno obilaze te životinje. Među njima sam i ja, kao njihov volonter, a ne samo PR. I to je nešto što nas ispunjava i što jako volimo, ali to je nešto što u stvari u Srbiji nema kraja. Ja bih eto apelovala na ljude da paze na svoje ljubimce, da ih ne napuštaju, da mogu da pronađu uvek neko rešenje, da to rešenje ne bude ulica, jer uglavnom su ti psi u kojima mi brinemo i bilo koja druga udruženje, napušteni psi. Uglavnom ti psi nisu odrasli na ulici, nego su došli do ulice zbog ljudskog faktora. Tako da ja bih apelovala na ljude da budu, eto, sa više empatije prema životinjama, da nahrane životinju kada je vide, da ju sipaju vodu, da ne bacaju petarde, pošto je sad vreme praznika, je li tako, i mi smo poznati po tome, naš narod je poznat po tome, i to je nešto eto, što je sad aktuelno, pa bih apelovala da se to smanji, da ja bih volala čak da se to totalno ukine. Da li možemo da kažemo još nešto malo o smeštenim kućicama koje su uh, e, širom grada postavljene, kako to funkcioniše i da li je tu sve u redu? To je sve u redu i to je akcija od prošle godine, tako da ove jeseni je ponovo to sprovedeno i ponovo su kućice postavljene po gradu i psi dolaze u kućice da se tu zgreju, da tu jedu, naravno i tu se ostavlja hrana i voda, a ono što je potrebno svakoj životinji to je pre svega ta ljubav, ta pažnja, ta nežnost, naravno hrana, briga, da se odvede do veterinara ako ste u mogućnosti da pobrinete neku životinju na ulici. Ako niste, obratite se u druženjima, obratite se zelenim šapama na Instagramu, na Facebooku. Ono što je najpotrebnije, eto i o tome smo malo pre razgovarali, pa najpotrebnije nam je ta hrana, ali ja bih rekla još nešto danas, a to je da je najpotrebnije u stvari da se ti psi udome. Tako da se mi bavimo udomljavanjem. Udomljavanje je nešto što sprovodimo, imamo mnogo pasa, to sam već rekla i danas je sa nama jedan drag pas. Ja bih samo ukratko ispričala njegovu priču. Maks je star oko 8 meseci. Pronađen je pre neka tri meseca, tri i po e, ugruvan, udaren, udaren od strane automobila kod jednog groblja e, u gradu. Veterinar ga je pregledao, nije bilo preloma, tako da je on vraćen kod moje sestre i tu se oporavio. Uh, e, kastriran je, vakcinisan je, zdrav je, jako lepo raste, socijalizovan je, druži se i sa drugim psima, tako da eto, volela bih da se što više pasa udomi ove godine. Ukoliko imate slične vrednosti u toku januara kupovinom u pet šopu Luna M, obezbedit ćete sredstva za mnoge dlakave drugare, jer u ovom mesecu od svake kupovine 5% sredstava namenjeno je upravo njima.